Pomaže Bog, braći i sestre, Srbi, Srpkinje moje, pišem ovaj video zbog, juče sam bio na suđenju, to je bilo drugo ročište sa tetkicom Dejanom Serićem, Berićem, i to je šokantno kakav je to čovek, lažov, kakav je to čovek, ovaj, ljiga jedna mala. On je na sudu, na prvom ročištu, bio tako uveren, govorio je, ja ću da dovedem ovaj, ljude iz Srbije, ja ću da im platim, da svedoče, sve ću da dokažem što sam pričao. Na sudu, eto, sve dokažem što Bratislav Živković, operativni čelavek zapadnih službi na teritoriji Srbije. I što ne rabota je to dadin, što rabota je cijela služba tut, dokažu se eto sa svediteljami, ne prosto tak. Jedno slova, kada ja što to govorim na internetu, a sasvim drugo je kada prijedu sveditelja, a bude sveditelja i iz Srbije, ot ja im obezpečim i transport i sve što nužno. Insistirao je da se uzme stručna ekspertiza svega što je on pričao, da će sve to da se plati, da ovo, ono. I juče na drugom suđenju, ne da nije spomenuo nikakvu ekspertizu, ljude i sve to, već je ćutao, samo je ćutao. Čekaj bre, čovječe, pa ti si rekao da ćeš da dokaže. I sad je preko advokata rekao, pa mi nismo dužni ništa da dokažemo, treba on da dokaže. Bratislav da dokaže da nije špijun, da nije lažov, da nije ubica, da gluposti takve. Sud je u šoku, kako optuženi da dokaže da nije ovaj, to jest kako tužitelj to ko te tuži on da dokaže. Znači ti si rekao za Bratislava da je špijun. I evo Bratislav će kaže nisam špijun, eto. Čovjek se izgubio, znači u sudu je ćutao kao tetkica neka, znači pičkica jedna mala. Ovaj, tako da mu sledi kolaps, sledi katastrofa. Vi znate da on ovaj, u ruskoj armiji nije nikakav oficir. Tu sam kada mu je zapaljena kuća, ovaj, kad su donošeni dokumenti, on je u policiji doneo da je običan vojnik. Znači i to laže da je neki, šta je tu, major ili ne znam ja šta, lupa, gluposti neke. Uglavnom, ovo suđenje neće da bude poslednje. Biće suđenje tu njemu i za krivična dela, pa će da mu sledi i zatvorska kazna, ali o tom potom. Unakaziću to govno čoveka. Unakaziću ga, znači da će svi da se češaju gde ih ne svrbi za sve što su mu verovali. Jer ja ne mogu da verujem da ljudi još uvek njemu veruju. Beriću, govoriš da svoje informacije dobijaš od svojih drugara iz 72. pa i 72. jurišne brigade. On čak 72. naziva pukom, ali nema veze. Toliko koliko je on služio. Pa gde ti je jedna fotografija da si služio 72. Gde je jedan čovek koji kaže da Berić je s nama služio, bio je na Kosovu i Metohiji na Košare, kao što Berić priča. Nema ni jednog. I još mnoge druge stvari će se dokazati. Kao što se dokazalo da on ovde u Donjeckoj republici nije više ovaj poželjan, da on nije ni ratovao tamo gde je pričao da je bio pod Slavijanskom, pod Kramatorsk, Donjecki aerodrom,
sve su oficiri, to već imate na ruskim internet sajtovima, sve su to ruski oficiri demantovali, da uopšte nije ratovao pod Kijevom, Izjumom, Bučom, kao što on priča, jer nemoguće je, pogledate njegove ovaj V-kontakt i YouTube, rato je pod Kijevom, a gostuje u studiju u Moskvi. Ali dobro, razbiću svu famu o njemu, razbiću tu lažnu legendu, to govno jedno, a tek kažem, tek će da sledi, polako, ima da ga cedim, neće da mu bude dobro. A to što su mu upalili kuću, a mene je optužio da sam upalio, pa me milicija hapsila, ovaj, pa je posle se izvinjavala, i za to će tek da bude. A, još jedna važna stvar. U svom videu je pričao da neki čovjek preti mojoj deci i deci još jednom Srbinu tu. Zvao me je otac jednog dečka mladog, poprilično, koji je poginuo, preti da će ovog Ljubišu, ili kako se već sad zove taj što je sova, da će ubiti njega, njegovu decu. Prvo, svako ko dođe ovde, došao je svojom voljom. Znači, nemate vi šta da se svetite. Drugo, deca bilo koga nisu kriva. Ni Ljubiše, ni Živkoviće, ni moje. A da vam kažem, on je to rekao da bi zaštitio svoje dete, svog sina. Pa je onda izmislio kao neko preti nama i onda je, kao što ste čuli, rekao ničija deca nisu kriva. Ne, Dejane Beriću, Seriću, lažovčino jedna, i za to što si mi spomenuo decu, tek ću da te nađem u čokoladnici. Ali dobro, polako. Znači, nijedan Srbin koji je bio sa mnom u kontaktu nije poginuo. Nijedan. Pazite, nijedan. A Srbe koje si ti dovodio, koji su izginuli, pa i one koji su bili muslimanske veroispovesti, a sahranjivo si kao pravoslavce i uzimao im pare, ovaj, ne znajući i ne govoreći njihove rodbini, pa ti je Sberbanka blokirala račun, statija 7, zakon o pranju novca i finansiranju terorizma. Pa kako to da nijednom drugom Srbinu se to ne dešava toliko tebi, majmunčino jedna? Ali sve će da dođe na svoje mesto. Polako. Tek smo počeli da te cedimo, to jest ja. Na pogrešnog si se zakačio.